Ja sam se sada podsjetio mnogi stvari kada sam krenuo. Tada nisam bio direktor sportskog centra. Malte ne, bila je odlična ideja i krenuli smo, sa, tada je bilo 15 programa, 10 ili 15 programa. Bili su tada rukomet, ženski rukomet, muška košarka. I stvarno je to skijenje tad bilo, ako se sjećate, plivanje na čiru. I bilo je stvarno iza nas iznenađenje. Kada sam pošao prvi put, znači to je bila reka ljudi u 10 ujutro je bila ta prva božićna škola i bilo je 2000 ljudi na otvaranju. Dobro je pitanje u smislu, tada ste imali 10 ili 12 programe, danas imate 50 programa. Koliko je ta božićna škola doprinela, znači da imate sada i gimnastiku i za muškarce, i imate ritmičku gimnastiku, imate plivanje, imate atletiku, imate bazične sportove. I to znam da ima preko 300-400 djece u tim klubovima. Znači od nekih 12 sportova, sada već imate 50 programa, nisu svi sportski, ima i škola stripa, ne znam... Neka se deca zabavljaju. Da, neka da. Za vreme zimskog raspusta, ali ta božićna je stvarno čudo. Čudo je napravila i svake godine mi očekujemo da dođe do, ne daj Bože, do nekog pada interesovanja. Jer znate, danas svi pričaju, i političari, svi pričaju o tome koliko treba ulagati u mladost srpsku. Imate sad realan problem da imate Pink televizije, imate realite programe, svašta se dešava u Srbiji, velika broj ubistava, imate crnu Srbiju. Vi ste dobru reportažu napravili na Omlinskom stadionu, do 90 sati se trenira, posto tamo, to je drugi Pirot, to je druga Srbija. S jedne strane imate, evo moj treći sin isto trenira karate, ali je ceo dan na kompjuteru. Znači, imate privlačne igre, imate te lake zabave, jedini način gde danas, nema ni vojske danas, gde ćete malo namučiti decu, naterajte ih da pušte znoj, da se pomuče da dođu do nekog rezultata, je sport. I ne mogu da shvatim ljude koji kažu nemojte ulagati u sport. Sam Vučić je rekao na skupštini da je 5 puta povećao budžet za sport Republike Srbije. Znači jedini prostor gde deca i dalje se normalno razvijaju, normalno rastu, normalno prode svoje detinjstvo su sada sportske hale. Jer tu treniraju, stiču znanje, veštine, uče se da gube i da pobeđuju.